I pozdrav svima ljudi, čika mlađe ovde, igramo trke sa Johnnyom, ovim propalicom i Acom iz Požarac, nekako je beo, nije bitan. Tako da, možemo da krenemo u trkenzi. Jeste. Sad će Johnny dobije DNF, tri komada, rage quitu i gotovo. Ili uvati za kurac. E, pa to ne može. Jo, zapeo mi nešto to ja prepuštam Aci. 10.000 na mene. Ready to play. Kakav sam sve u masku i što slušam muziku unutra. Samo klima glavu. Evo, ovaj Johnny u svakoj trci je brate ovaj Zen Tornoći. Pomisli ljudi da je siroma pa nema drugi auto. Pa da bome. Jer on za drugi auto nije ni čuo. Balkanac, ko Balkanac za golfa samo. Da bom, samo golf, dvica, možda i trica. Vidi ovoga što me sjela. Ćao, mađo! Ej, Johnny, mogo si bar mu dađeš da mi spraviš. Ma ko ti šiša prije? Ne. Kuj sad će Johnny, sad će Johnny da padne tu na wall ride, znam ja vas. Beograd si mali pijac. Ujebem ti wall ride, nekako mi gleda, ujebem ti život. Ej, trebao sam ja da pravim playlistu, pošto ja samo te wall ride-ove, vi to ne možda pređete, tako da to je easy za mene. Uuuu, ovo je iz okreta wall ride. Iz okreta? Vidite, evo, padaju, nema to. Gledajte sad ljudi kako se to prolazi. Dobar, prvi put, uvijek fail. Prvi put uvijek mora bude fail. Vidite kako se prilazi. Lele, brate, pa šta je ovo koji kurac? Gledaj sad. Malo da prijedim. Pa što se ovako krene? Bilo je nešto mađa, vetrenjača je mu te. Ali ne znam što se ovako krene, stalno bemo mater. Beogradski mali pijac. Potopilo. Da malo pređem je da... E, ova kamera je, brate, ko pizda. Joj, za malo da prijedim, bre čoveč, šta je? Za malo, a ti išao po drugi checkpoint tamo. Tako. Aman, znaš ko je prešao, kurcem ti je sišao, joo. Šta je ovaj Johnny nešto raspevan? Johnny, da se nisi opio pičku jedna? Moguće. Nisam bre. Njega tejmuješ ko nogu Arkus, ideš iza njega i daješ mu pio samo. Moguće bre. Klikćeš, e. Nemoj sad Dark da nas tuži, da mi duguju posle milione. Valja ti njima da duguješ, ni oni tebe. Pa to sam i rekao, šta izvrćeš reći. E, nemoj se zamerimo sad. Nemoj se zamerimo. Dugujete nam 5 miliona evra, može Hyundai, on toliko vredi. Ma može sve, mi obožavamo Hyundai. Ja bi rekao, oh ne, dajte mi najnoviji. E, što nisi uključio da ima sticky bombe? Što? A, zato što neće poginem. A, neće pogineš? E, pa sljedeći put ja pravim. I mi će izginemo. Neće ti da praviš. Baba, Pera sad će izgine. Persa, mila Eva. Johnny, ko te prati kući? A? Kurse će te kući. Gde ćeš? E, Johnny. Šareni bomboni. Kakav drift, ej! Vin Diesel mi nije rava. Kaki Diesel plinac. Jebevam leba. Ej, sad čekaj malo, dovaj dobije DNF. Zašto je moći da će Johnny dobije DNF sad ovu prvu? Oće, sad će dobije, samo što nije. Zato ti kažem malo sačekaj. Nemoj se pičke, bate ovo sam prešao, ovo je lak wall ride, samo se zajebam. Da. A lak je za one koji znaju, a težak za one glupe. Mislim ono, neiskusite, mislim ono, znaš. Znači Johnny, ispala si glup sad, koliko sam ja ukapirao. Upao sam na kraju, jebo me otac. Idi bre. I šta kaže? Toliko je retardiran. Šta kaže kraj? Šta kaže kraj? Suck my dick. Suck my dick.
i to mi zabolo, sve jedno mi bolu grlo, ne mogu da... Mislim da će Johnny dobije DNF, šta sam ja pričao? Gledaj kako se pre... Sad idi dole, idi dole, to! Bozi, ja bozi, sam bozi, lepo digni, rekao, Johnny se sećaš kako si ti dobio u prošli klip sve trake DNF, tako ćeš i sad, vidiš kako si ubago. Mađi, u preplošli i u prošli. U prošli bre. Zadnji put GTA ja sam snimao kad smo igrali ja, ti, Johnny i Taster. Evo ga, DNF je gotovo. Epizoda. Gotovo. Johnny dobio DNF. Da sam lepše to. Johnny, Johnny, ostavi se ti tvog Zemporna i uzmi ti lepo T20. Daj T20 bre, Hyundai, idemo, hajde. Hyundai bre, kako je, zaboravio sam za Hyundai. Ja ću uznem peglicu. Like, share, subscribe. Ja, s kim je igram? Lista se zove Johnny Striptease, ako niste znali. Šta bre? Ko nazvao Johnny Striptease? Pa Johnny! Mi pitali ako se zove lista, kaže Johnny, Johnny Striptease. Dobro. Ja, ovo je sad neka trka. Sačuvaj me Bože. Ajde bre! Ko je retard je birao ove trke, stvarno bre, stvarno je retard. Da Bog da mu se ruke osušile koji je birao. Alo bre! Ejala, nemoj obi. Para, nemoš čim izvadi. Ajde re, vidi, propadoši ljudi. Pa nema. Ajlelelelele. 10.000 na mene. Ready. Ready. Super Skyrump, ako nisi igrao 50.000 puta, brate. Ovo je jaca. Ovo je teže, ovo je teže čini mi se. Ovo je jaca. Što ga na kurac bacam. Ma tak, bre, čist. Ubacio bre ove trke sve što smo igrali. Čovjek nije normalan. Opa. I kako, aj vi meni objasnite kako ste sad vi prvi. Meni to nije bio ovo Johnny što lagu. Upalili smo cheat. A cheat, a? Upalio sam Hyundai cheat. A, ko si? Neko se malo sjebao. Jebem te u usta, mrk. Gdje si, Johnny? Mlađo, alo bre, mlađo, cheater usta. Šta je ovo jebem ti? Bote koji retardi laguju i onda mi se teleportuju. Laguju? E, a pazi, a Johnny prvi počeo da laguje. Što je ovo kraj? Pa šta je ovo, kako ovo trka bre? Glupa trka. Tako retardirano, Johnny DNF ponovo. Ponovo, ajde svi u komentare pišite Johnny Šaban DNF. Ne, ne, vrat, Johnny se vratio, Johnny's back. Johnny is back. A neće da dobije DNF, neće. Neće, neće, ima vreme. Ima, ima, ima. Ajde, Johnny, to, Johnny. Ptico. Šta oma si ti? Evo ga, počeo da rage. Johnny, šta je vrlo, brad? Johnny? Šta bi je, Johnny? Alo, se čujemo. Šta? Tu je on, tu je, tu je, tu je. Pa nije dobio, jeste dobio DNF? Udarite. Like, share, subscribe. Subscribe. Dobio DNF, ja ti tu na najglupu trku, pazi, u ovoj trci ima 2-3 checkpointa. Pa neko da je porno, ja ne bi dobio, jebe vas u usta, mamu, a jebe. Lele, šta je ovo? Kako retardirano, bajo mu. E, a prvi je Johnny počeo da laguje, ja idem iza njega, jedan pa baja se stvori, znači ono na milimetar od mene, rekao, čak se ja sklonim da se ne spucam u njega. Jebote, mogo sam budem prvi. Jebote, T20. Daj, ti je bilje.
Te dva, si to custo. Tako retardiran, brate. Ne, ja, čini mi se da ga je mlađa gurno, no mlađa je bio levo Johnny. Ja sam bio levo, ali on je skrenuo ispred tebe, ti si ga gurno, 100%. Evo će da vidite u klipu. Edituj pa ono, to kaže odgovor. Da on ispadne da on sam, a. Jo, alo, kako ovo kuglana, koji kurat? Jo, šta je ovo jebe? Pa, šta je bre ovo, koja budala pa što, ovo izbrala? Pa što ja da budem uvijek bre zadnji? E, nemoj više da stereš. Koji bre se? Ona je izabrala moja keva, ušla u sobu i birala mi trke, ne zna da uđe na YouTube, ajde lepo. Dobro, dobro zna to. Zna to, nego kažem, nije ona sigurno birala trke. Jeli, Johnny, ti to lažeš sad nas ovdje, a? Da, lažem. Johnny, spuci se u tu kugu. Ne zna ti uđe na YouTube, sad zna. Lažeš nas, tako znači. Mal pre ne znam, sad zna. Kad pre naučil. A šta tu ima da se ne zna, daj ne drg. Ko se mi budalo? Kako je ovo tar crka, baj? I spucaj tu loptu. Johnny, Johnny si znao kad udareš u loptu dobiješ 100.000. Ajde Johnny Rockin, to puno meri. Ej, kako ovo šunta otrka, jel će bude ovdje negdje malo... Ide samo u krug i juriš Johnny'a da te ne ubiju. Će bude malo da ja nešto da ja mogu da zaobiđem Johnny'a. A ne ovako da ga polako stižem. Sad ću ga gurnem i ima da padne. Johnny ga nešto... Zamisli Johnny padne s ove rampe, je, pazi ove spirale, gdje mi ga radiš, da gleda. Zamisli ti to. Ja mislim da... Ja mislim da bi Johnny odmah reč kvito, tišao bi se Skype-a, kombi šutno. Ma šta bi ja sve živo, ne komp. Haco! Šta je ovo bre? Haco, padam ti na krov. Jao, deco! Kako bre tako brzo padaš bre, šta je to? O, o, ne da se ispreturaš, ne da se ispreturaš, ispreturalite. Begaj bre, begaj bre, vidi ga. Aaaa, jesi svinja. Ne! E, e, tako ti treba, tako ti treba. Češ ti meni tu. Stigni ga Johnny, stigni ga Johnny, stigni ga Johnny. Kupit ću ti novu hitaj. Jebote, žikin mi. Još stavo dva kruga, pa gdje to ima? Pa da se više smaramo. Jao Johnny, daj te gurno, pa, molim. Pa što bre sve moram... tako glupe trke izabereš bre, šta je bre ovo? Pa bre glupe ljudi, glupe trke, šta ti? Jesi retardiran. Johnny, ako udareš u crnu loptu dobiješ 250.000, ako udareš u crvenu dobiješ 100. Ako udari mi u glavu. A? Ako udari tebe u glavu. Ne dobiješ ništa. Dobiješ još dve, ali tvoju. Bre, će padne, alo bre, Johnny, će padne što ti je inspirali. Ej, Johnny, Johnny. Meni se zavrte u glave. Ma kom da se ne zavrti, samo još ova crno-crvena boja. Crno-crvena, crno-crvena. Ovo je jaca, nije normalno. Ovo je glupo da je dosadno, mislim zabavno. Pa kad glup čovjek izabere trku, mora bude glupa trka. Nisam ja, Johnny. Striptiz, ovdje ima veze striptiz sa trkama. Johnny, aj ćao. Johnny, vidimo se. Vidimo se, Johnny. Popušiš mi. Kako bre je ovaj Zemporno sporio te dve? Pa spori. Pa, troduplo jeftinije, znači troduplo i spori. A ne razume se, Johnny, to. A, on zna kuk Hyundai-a, samo kvalitet, luksuz i boli luk. Ma da. Tu nema ništa, ajde. Ne. Kako bi ja sam volao da Johnny dobije DNF? A djet, gdje si? Pšt. Čuti, čuti. Ujebem ti. Ujebem ti. Oooo, gotovo. Bam, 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 bam. Ču da biti rep, bađo, bađo, ću da biti rep. Puko, Johnny, a? Bam ti, djet. A dobro, neće dobiti DNF. Ima vreme, ako ne pukne još jedan. Jebote, lepa. Čekaj, ima deje, čekaj, ima deje. Ja
jebo te bog, ajde. To je rage quit. Ništa drugari, to je bilo to za ovaj klip. Vidimo se u nekom narednom klipu, do tada veliki pozdrav.